Dobro, došli u lekciju 1.3 u kojoj pričamo koliko je bitno krenuti u personalno brendiranje. Zašto baš personalno ili lično brendiranje? Pre svega, najbitnija stvar u životu je da radite ono što volite. Ono kada ljudi idu vijaju keš, pokušavaju da naprave karijere i kada se okrenu iza sebe posle xx godina, skontaju da jednostavno nisu ispunjeni ili srećni. Zbog čega je to tako? Jurenje samog novca može da prouzrokuje gubitak vaše strasti i interesovanja ka bilo čemu. Ostanete samo hanteri ili lovci na novac. Kreiranje brenda oko svoje strasti ili oko svog karaktera je nešto što čuči u vama. To ste vi. Kreiranje ličnog brenda je long term i ako želite da ispratite taj maraton koji traje dugo, morate da volite to što radite. Ovo se sada kosi sa svim šablonima rada od 9 do 5, radim za neku platu, nije bitno gde. Svi ti šabloni posle prouzrokuju nesrećnog čoveka, da čovek bude nesrećan, da bude nezadovoljan svojim poslom, pa čak i ako ima pare. Ja uvek kada pričam, dam primer na sebi. Ja sam ušao u IT kao programer da savladam to sve, kao šegrt kada dođe i uči od majstora. Zanimalo me kako funkcioniše sve ispod haube i znao sam u kom pravcu ide svet i da jednostavno moram da razumem kako funkcionišu aplikacije, kako funkcioniše ta tehnologija i kako funkcioniše sam internet. U nekim trenucima sam zarađivao i 2-3 hiljade evra mesečno. To mi je otvorilo druge opcije u životu, da ne moram da razmišljam o novcu, da ne moram da razmišljam o situiranosti i da polako počnem da razmišljam čime bih ja to mogao da se zanimam i šta je ono što ja volim. Ja sam od uvek imao plan, od kada sam ulazio u IT, pred samog IT-a, da ću se baviti preduzetništvom. Nisam znao tačno šta, ali sam znao da ću biti preduzetnik. Da ću iskoristiti svoj preduzetnički duh, da ću iskoristiti moj način komunikacije za koji smatram da je jedan od talenata kod mene. Jednostavno, jako dobro komuniciram sa ljudima, people oriented sam, gledam sa timom da stvorim sve, razumem ljude, razumem procese u poslovanju. I to je ono što sam shvatio, da šta god ja učim sa strane od onoga što u tom trenutku radim je vezano za biznis, marketing i samo brendiranje. I to je trajalo godinama unazad. Ja sam se godinama spremao da postanem svoj čovjek, svoj preduzetnik i da otpustim taj posao od 9 do 5 i da se polako posvetim sebi. Mi živimo u dobu gde se na internetu nalazi 5 milijardi ljudi. Zamislite jedan veliki grad gde imate 5 milijardi ljudi, gde možete da istupite i zakoračite i komunicirate na način na koji vi želite. Načini komunikacije koje postoje su videokomunikacija, audiokomunikacija i pisanje. To vam definiše vaš karakter. Ako ste vi neko ko voli da piše, naravno da ćete pisati blogove, pisati artikle, članke, pisati statuse na društvenim mrežama. Ako ste više orijentisani ka tome da imate dobar glas, da volite komunikaciju, ali da ne volite kameru, audio podcast je nešto savršeno za vas da započnete vaš posao. Ukoliko nemate problem da stanete pred kameru, nešto i najbolje jeste upravo sam video sadržaj, zato što kroz video mogu da vas upoznaju i vaš govor tela, i vaš karakter, i vašu osobinu, i vašu energiju, i sve je nekako sklopljen u tom videu zato što sagovornik može da ima osjećaj kao da razgovara sa vama u nekoj kancelariji. Dolaskom društvenih mreža pojavili su se različiti poslovi, ali i okrenula se pažnja ljudi prema tim društvenim mrežama. Prosječan korisnik koristi 4 sata dnevno društvene mreže. Marketing je nešto što mora da prati pažnju ljudi. Na to treba biti svestan non-stop. Trenutno se pažnja ljudi usmerava ka društvenim mrežama, i to je ogromno vreme provedeno u danu za jednog korisnika. Ljudi su počeli da uče kroz društvene mreže i te načine komunikacije. Sami znate da nekada dođete, pošaljete glasovanu poruku nekom, sami znate da nekom nešto napišete ili snimite video. Na nekom naprednijem nivou vi se pokrećete ka javnosti, ne pišete u privatnim četovima tako nešto i ne šaljete. I sve je to trening, ali bukvalno trening, ili možemo uporediti sa azbukom iz prvog razreda, spajanje čoveka sa tehnologijom. Sve te stvari su jedan samo uvod u ono što nas čeka. Šta će tačno biti, da li će to biti virtualna realnost, da li će to biti voice search optimizacija, ne znamo, jer se tehnologija razvija nenormalnom brzinom
i sve neke procene koje su bile gde ćemo mi sada biti, uglavnom su promašene, ali promašene iz razloga zato što je tehnologija napredovala brže nego što su analitičari očekivali. Sam razvoj i sam prikaz nas na društvenim mrežama i sve ovo što sada učimo je jedan samo trening i jedna dobra postavka da se razume internet, online poslovanje, lični branding i da se to iskoristi u budućnosti na jednom mnogo ozbiljnijem nivou zato što će nas čekati i mnogo ozbiljnije stvari. Shvatite ovo kao jedan uvod u novi svet, u digitalni svet, u digitalnu eru, gde ćete vi ostaviti vaš pečat i gde ćete kroz vaš brand i vaše poslovanje unaprediti sebi život i usavršavati to poslovanje do neizmernih granica zato što nemate fizičku i vremensku ograničenost. Ovakav vid poslovanja istražuje dosta i vas kao sebe. Ja sam, na primjer, dosta stvari naučio o sebi kada sam krenuo da gledam sam sebe na YouTube-u. Tako da, sama spoznaja sebe i svoje ličnosti donosi vam ovaj način poslovanja zato što ćete non-stop morati da preispitujete sebe, ko ste vi i na koji način želite da se predstavite. Zato ovo nije samo još jedan običan model poslovanja, jer u ovom poslovanju stvarno ste vi jedan veliki heroj koji će stojati iza cijele ove priče i kako vam brand bude rastao, tako će se i vaša svest podizati na sljedeći nivo. A to imate samo u ličnom brandingu. Vreme je da pređemo na sljedeću lekciju u kojoj ćemo proći ceo flow jednog brenda od distribucije do prodaje.